Novo izdanje namenjeno deci i mladima, roman Pismo Zabadija, predstavljeno je na književnom matineu u gimnaziji. Autor romana Miloš Sokolović rođen je 1985. godine u Pirotu. Završio je Filološki fakultet u Beogradu. Piše pesme, priče, prikaze i književne kritike. Učesnik je brojnih festivala poezije i dobitnik nagrada i priznanja. Pismo Zabadija jeste knjiga o dečaku i psu, sa univerzalnom temom o jednom dečaku koji odrasta u prisustvu svog kućnog ljubimca i zapravo iza te male i naivne priče o dečaku i psu krije se jedna veća alegorijska priča o učeniku i učitelju i sve ono što negde dečak usvaja, usvaja od svoga psa koji više liči na čoveka nego na psa, a opet ima i dovoljno onog one vernosti i ljubavi koju kućni ljubimci svakako poklanjaju svakom detetu. U programu su učestvovali učenici gimnazije koji su čitali delove iz romana. Moderator je bila Bojana Mitić, profesor književnosti i bibliotekar. O knjizi je govorila i recenzent Jelena Veljković-Mekić, doktor književnih nauka. Drago mi je uopšte što se piše i što se radi na planu književnosti za decu koja je, čini mi se, u posljednje vreme i kod nas malo skrajnuta, marginalizowana. Roman vredi pročitati zaista, ne samo ona publika koja je primarno roman namenjen, a to bih rekla da je negde možda više razredi osnovne škole i srednja škola. Mislim da bi trebalo da nađe čitalačku publiku i u starijim recipijentima, jer ima par tu nekih nizova koje razumevaju samo odrasli. U školi Mladost danas je povodom Dečije nedelje organizovana radionica Kutak mojih prava i obaveza sa ciljem skretanja pažnje na poštovanje prava drugih. Sutra će u osnovnoj školi Vuk Karadžić biti organizovano književno veče. Srednja stručna škola u ponedeljak 14. oktobra organizuje radionicu za srednje školce o upoznavanju učenika sa Konvencijom o pravima deteta.